Jednom riječju možda nazovemo ovaj budžet koji je zapravo za 24. godinu, to je da je ovo godina koju su pojeli skakavci. To vam je ono iz Biblije, ako ste čitali knjigu o Jovu. To je jedna beskorisna godina u kojoj u ovom gradu ništa nije postignuto, ništa nije izgrađeno i nikakav sistemski problem nije rešen. Ja moram da vam čestitam, inače danas je tačno 459 dana od kada ste formirali novu skupštinsku većinu i izabrali po drugi put Nikolu Dašića za gradonačelnika, što je rekao Veroljub, neverovatno je da čovjek već četvrtu sednicu ne dolazi na sednici Skupštine, najviši organ ovog grada. To je duboko nepoštovanje prema ovom domu, a pre svega prema građanima prema kojima on ima odgovornost, odgovara na pitanja zašto nešto u ovom gradu radi i zašto nešto ne radi. Za ovih 460 dana, ja mislim da imate fascinantne rezultate. Ovo je čudo. Ja gledam, na sva mestima se gradi, ulice se asfaltiraju, pravimo klinički centar, pravimo gradsku bolnicu, pravi se stadion, ne znam šta, gradi se Filološko-umetnički fakultet, rade se fasade, završava se tržnica, dobro, tu ima i malo istine, posle 5 godina. Naravno da sam ironičan, sve ono što ste obećali 23. ništa niste ni zagrebali. Znači, 460 dana potpune rupe, nerada, nebrige ove gradske vlasti. I tada je, ja mislim da je bio 12. mart, kad je biran gradonačelnik Kragujevca Nikola Dašić, on imao neki ekspoze u kome nije reč rekao šta on planira da radi. Nije ni rekao ni gde će Kragujevac da bude za 4 godine, u čemu će da bude prvi, u čemu će bude poslednji, šta ćemo da napravimo, šta ćemo da popravimo, nego je nasumično prozivao ljudi koji će da budu članovi gradskog veća i pojašnjavao njihove biografije, što je meni tad bilo veoma čudno. A zapravo sad mi je jasno, jer i on znao da neće ništa da uradi za ove 4 godine, pa tako da nije imao ni razloga da objašnjava šta se ovde radi. A o tome kakav je budžet za 24. najbolje vam govori ovaj trg Vojvode Radomira Putnika. Ne znam da ste videli, tamo ima 6 sadnica koje su se osušile, koje ste vi platili 4.400 evra po komadu, što je par excellence korupcija koja se vidi iz aviona, jer kako jedna sadnica može da košta 4.400 evra, ali ajde i to što je 4.400, a što se osušila? Što bar kad već to radite na koruptivni način, ne uradite tako da bar to služi nečemu. Inače, na tom trgu raste trava, ali ne u onom delu da raste trava, nego raste između onih ploča. Ceo je flekav i sad ste još izdali jednu baštu nekom kafiću. I to vam je otprilike stanje kako vi vodite ovaj grad. Koruptivno, neodgovorno i neefikasno. Znači, preduzeća ne rade, grad je u rupama, razlupane ulice, fasade, nijedna institucija ne radi. I videli ste, apropo to Kosjerića, pobedili ste za 50 glasova. Jadnih 50 glasova, gde ste asfaltirali 60 km za 2 meseca, kupovali glasove, da nije bilo toga, to bi bio debakl. Inače, u opštini u kojoj tradicionalno imate 70%. Ali dobro, to nije tema o budžetu. Ja sam pričao i prošli put, gospodine Stanišiću, budžet za 24. je bio 12 milijardi i 200 miliona, sad je 12.400, kada uporedim sa 25. To je 1% je veći budžet za godinu dana. Inflacija u ovoj godini samo 4%. Znači mi opet 2% idemo dole. To znači da ovaj grad jedini ne raste u ovoj Srbiji. To znači da radimo iste projekte, opet pričam, u svakom budžetu dajemo za tržnicu koja se radi 100. put, evo sad 27. juna najavljujete završetak, to će biti, ja mislim, 5 godina i 2 meseca kako završavamo taj naš najveći projekat u istoriji Kragujevca, ja bih rekao, i po iznosu, a i po onome koliko je dugo trajao. Ono što mene najviše boli kao Kragujevčanina, to je da Aleksandar Vučić izgleda zaboravio na ovaj grad. Mi smo na nekoj crnoj listi. Znači, vi ste, evo ponovit ću opet, nema nijednog autoputa, svi nas zaobilaze, čak i Rača koji ima 8.000 stanovnika će da ima autoput, nas obiđe, klinički centar, te 16. 17. 18. 25. Sad nema ni u 28. u planovima. Nema ni ove bolnice, nema ni tog stadiona koji bi trebao bude na Kormanu. Znači, sad bi trebalo početi nešto se dešava da biste vi do kraja mandata nešto uradili. A vi čak i ne obećavate više, i vi ste odustali od toga. Meni je to fascinantno. Tako da, neću više da dužim. Ono što mislim da
u stanju, opšte finansijsko stanje u Srbiji. Ne znam zašto ova gradska vlast, da kažem nešto konstruktivno, izbegava da podigne kredite, jer je sramota ono kako izgleda sam centar grada i da je nama neophodna brza sanacija svih infrastrukturnih radova da se ne bi bar sramotili pred svim onima koji dolaze u ovaj grad. Hvala vam.